zbog čega ste odabrali Herceg Novi i Crnu Goru da se pripremate za olimpijske igre? Pa zbog čega ne bi izabrao, ja bih uputio vama pitanje, ipak je to nekako i moja zemlja i moj narod i nekako osjećam se kao kod kuće ovde, čitao svoje detinjstvo sam proveo, pogotovo naravno na letnjim raspustima, kao i sva deca i sve familije u Crnoj Gori, više sam provodio vreme na onoj strani, na otvorenom moru, Sveti Stefan, Budva i taj deo, međutim, sad sam se nekako zaljubio u ovih 6 dana koliko sam ovde u Boka Kotorski zaliv, i tu smo zajedno sa nekim prijateljima, došli smo supruga i ja sa decom, oni su ovde bazirani, supruga moja i deca već neko vreme i ostaće ovde, ja imam sutra let za olimpijadu, za Tokio, pa ću se ponovo vratiti pred američku sezonu i nekako sve je lepše kada pričaš svoj jezik, imam i uslove odlične za trening, evo ovde u Porto Novi rezortu, zaista izašli su mi u susret i Janko Tipsarević koji ima saradnju sa ovim rezortom mi je nahvalio terene koji su stvarno urađeni po svetskim standardima i zadovoljili su sve ono što je meni potrebno za trening. Tako da osjećam se lepo, ispunjeno, naravno imam puno samopouzdanja zbog pobjeda koje sam nanizao u poslednjih nekoliko meseci. Nadam se najboljem u Tokiju, idem na zlato.